na Vrbaški stigla u Šimanovce. Veliki šef doneo vanrednu odluku, ovo niko nije očekivao, gledaoci reality programa Zadruga su navikli da nedeljom uveče gledaju Izbacivanje. Međutim, veliki šef doneo je vanrednu odluku da ove noći to ne bude slučaj, s obzirom na to da je već u toku ove nedelje Emilija Velimir napustila Belu kuću. Umesto Izbacivanja usledila je specijalna emisija koju vodi Dušica Jakovljević. Ona je u studiju ugostila bivšu zadrugarku Minu Vrbaški. Dobroveče Mina, dobro nam došla. Oduševljena sam spotom koji očekujemo, rekla je voditeljka. Pustila sam par ljudi da vide i jako sam zadovoljna komentarima. To mi je najveći uspeh do sada, mnogo smo se trudili, moja ekipa je dala sve od sebe, skoro 20 sati smo snimali. Bilo je fenomenalno i jedva čekam da izađe i da vidimo kako će publika odreagovati, govorila je Mina. Svakoga dana ili si tema ili te spominju, svi znamo da te Milica i Mensur pominju vrlo često. Kako komentarišeš to što te je u profilu spomenula i gotovo celu situaciju koja se dešava u Zadruzi, pitala je voditeljka. Ne pratim 24 sata, ali uz pomoć podrške moje, dobijam klipove gde me ona svakodnevno spominje. Stalno me spominje, a ja devojku ne poznajem. Ne znam šta bih rekla. Rekli su mi da je ušla zauzeta. Nemam ja šta da zamerim njoj, ona ima 17 godina i jasno mi je jer sam ja imala te godine, ali sam se ja drugačije ponašala na početku. Ne znam šta je čeka, ako ostane u tom odnosu, ne dogodilo se nikome, navela je Vrbaški. Koliko te podsjeća njihov odnos na vaš kada ste bili zajedno, pitala je Dušica. Par puta sam rekla kao sebe da gledam, mada on nije mnogo zagrejan za nju. Sećam se kako se ponašao kada ja pogledam u nečije patike, a dozvoljava mnogo toga. Deluje mi da nije iskren, možda je ušao iz nekog inata, kao i ja kada sam ulazila u tu priču. Mislim da će uspeti da ostanu zajedno, ali mislim da će biti turbulentnije od naše. Ja nisam lomila i vrištala i drala se na početku. U jednom trenutku je govorio da je mlad i dalje, da je pričao kako će ona da stavi silikone, sve mi to liči da ne vidi budućnost sa njom. Ponekad deluje kao da nema života u njoj, ona je dete, mislim da se pogubila. Koliko god da me spominje u negativno, ja nju žalim. Ne smem da osuđujem jer sam i ja imala te godine, govorila je Mina. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.